Dobar dan, deco. Đaci, prvaci. Krećemo u školu, je li tako? Da vidimo osmehe. Radujete se, je li tako? Bravo za vas. Dobar dan i svima ostalima, mamama, tatama, bakama, dekama, nastavnom osoblju ove prelepe škole. I presrećna sam što sam danas ovde sa vama da podelim ovaj trenutak jako značajan za đake prvake i mislim da će se stariji složiti sa mnom da to jeste dan koji doživotno pamtimo i da je to mnogo lep dan jer označava početak jednog prelepog doba, a to je đačko doba. Škola je prelepa i velika porodica prvaka u gradu je upravo ovde. Od 411 prvaka ove školske godine, 138 ih je upisano u matičnu školu. Želim vam, deco, da ste zdravi, da učite, da se trudite, da radite. I škola nije samo mesto za učenje. Škola je prelepo mesto za druženje, za darivanje, za poštovanje. Tako da treba da se radujete, treba da budete srećni u njoj. Srećan vam početak, sve najlepše, ispred gradske uprave Pirot. Prijatno!